Ćao drugari, kao što vidite ovo je novi klip i danas igramo Clash of Clans. Nismo odavno snimili klip, pa sam odlučio da danas snimim. Evo kao što vidite, trupe su nam završene, imamo ovdje 200 gema. Znači sakupljam za ovog buildera trećeg. Čekajte. Ne mogu uvijek zaboraviti gdje on stoji ovdje. Vidite, 500 gema nam treba, brzo ćemo to skupiti. Vidite, pošto ovdje i kao što vidite, ovdje se završila se baraka na level 6 i stavio sam odmah balone na level 2. Znači, ostale su nam arčerke, goblin i lighting spell. Znači, lighting spell nam je već na dvojici, kao što vidite ovdje. Dvojka. I ajde sad idemo da napadnemo. Znači ovih dana nisam snimao, imao sam jako mnogo obaveza. I eto, zato nisam bukvalno snimao. Ne znam ovdje, neću. Da neću. Ja ću stavim na pauzu dok ja, u stvari neću da stavim, evo nešto stavim. Nema ničega. Što da pokupimo sa ovdje. Možemo izveziti da bi dobili na loot bonus. Ono sam ima tako pokupiti izveziti loot bonus. Barem dve zvezdice. Ja vidim da se nešto dođemo unutra. Ima ovdje i mortar i apček. Ovdje končan stavimo par neko od onih lutova ili od rata. Evo, ja ne uzimam. Dobro, nema veze. Bolje što nego ništa. Nema veze, uzeli smo barem loot. Skoro 100.000 golda i eliksira. I ušli smo u Silver 3. Napad. Yes. Ja mislim da smo bili ne, ovo je Silver 2. Možda mi piše, ovdje mi piše Silver 3, ovdje mi piše Silver 3, ovdje Silver 2. A domaći ćemo mi brzo. Stavit ćemo sad truper. Aj, bit će jedan napad sad. Slučajno sam pritisnuo pauzu dok sam snimao i kao što vidite ostavio sam i rekao sam da će bude jedan sa balonima. Evo sad ćemo stavimo koji balon. Evo 9 balona. I stavimo arčerke nam trebaju. Evo ovako arčerke. I to je to. E kao što vidite, to je ona moja baza što smo napravili prošli put. Sad zidove moram da... Čekajte, stavit ću arčerke na level 4, to je 5. I onda tako stavim završiti sve zidove na level 5. E da, možete. Ja sam nešto malo igrao ovih dana. I kao što vidite, sakupio sam 25 gema. Znači, to je najviše ovima slovima. U žbunju volimo da to drvećemo i tako dalje. Sad ćemo da vidimo da uđemo u neki klan, čovječ. Čekajte.
Čujem dosta drugara koji igraju Aeroplane, pokazat ću vam jednog druga koji mi je jedan od najboljih. Čekaj. Vidite, znači on je TH8, ovdje je baš sve maksovao, ali dobro, evo vidite kako je sve dobro ovo na level 6. I pokazat ću vam još jednog druga. Samo što su ovo se malo uništili, znači ne baš malo su. Čujem je u kristalu, imam još jednog druga da vam pokažem, samo da ga nađem. Des. Gore je nekde. Ne znam sve kako da ga nađem. Ne znam da li je prijavljen on za Facebook. Sad ću da ga nađem. Evo ga. Ne mogu da verujem, prošao sam pored njega i nisam ga vidio. Moj drug baš se cepa. Znači ekstra igra. I dobro. Vidite. Skoro pa mu sve maksovano. Vidite, ovo je go light. I tako. To. Ne verujem da će da nam stignu trupe da se završi. Tako da ćemo možda da prekinemo video. I to što sam teo da vam pokažem. Uskoro ću izbaciti klip Color Switcha. I vidjet ću neku novu igricu da igramo, znači možda ću Clash Royale. Vidjet ću možda Clash Royale skinem da snimim, vidjet ću. To je to što sam teo da vam pokažem ovdje. Znači napali smo i vidite samo nam ostala ova jedna zvezdica. A meni je 60.000, ne znam koliko se povećava, ja sam preko sedmice imao 80 i nešto. Da, 80.000. Sam imao i gold eliksira. Tako da, vidimo se u sljedećem klipu, ćao!